Pa važne su iz prostog razloga što po meni ta srednjoškolska i studentska omladina iz raznih sredina ove naše zemlje mora da se na neki način ozbiljnije pozabavi vremenom kome žive, dakle, da imaju potrebu da kažu svoje mišljenje, da kažu da postoje, da i oni nisu samo neki, kako da kažem, pratioci, rutinski pratioci života ili nezainteresovani za ono što se oko njih događa. Koliko god je teško, koliko god živimo u teškim vremenima, nade mora da ima. I naravno tu nadu i tu energiju moraju da iznesu mladi ljudi. E, da bi oni to mogli, oni moraju s jedne strane da uočavaju stvari, da ih analiziraju i da ih na svoj način oblikuju i da daju neke ideje i da nam daju Juliju nadu da mogućnost promjena nas samih i društva i kao nacije i kao mentaliteta postoji. Naravno, sve u slavu Zorana Đinđića, ali mislim Zoran je bio taj koji je među prvima imao hrabrosti da kaže i naciji i našem narodu šta je to šta nije dobro u njemu, šta treba da se menja. Dakle, nije se udvarao narodu. Bio je različit, bio je nov, bio je hrabar i nažalost mislim da ga to istao. Ja dosta već dugo pratim ove mlade ljude i ranije godine sam bio u nekim lokalnim žirijima i tako dalje. I vidim da ide iz godine u godinu rast interes za to, pre svega tematski, što je dobro. Znači, mladi ljudi se na neki način pripremaju da osmisle neku svoju poziciju u odnosu na vreme u kome živimo. I to je dobro, to je mislim nešto što govori o njihovom promišljenju vremena i tako dalje i nekog htenja da se angažuju u nekakvim društvenim reformama, promjenama i njih samih i društva. Što se tiče, da tako kažem, tog umetničkog dojma, čini mi se da je ranih godina bilo nekih mladića i devojaka koji su samoinicijativno dolazili do te forme načina kazivanja. I sad, naravno, pitanje dara, pitanje iskustva je bilo presudno. Čini mi se da sad ovde kao da su neki takmičari imali već neke kouče, neke trenere i tako dalje, što mislim da nije uvek baš najbolje. Ali mladić koji je pobedio je zaista superiorno. To i po formi kako je to kazivao i suštinu šta je rekao. Tako da, mislim, ja sam bio iznenađen koliko je ovaj raznorodni žiri u kome su i političari i ljudi kojima to profesija bili jednoglasni. Dakle, on je sigurno bio tu najsuperiorniji. Žao mi je zbog ove devojke koja je stvarno bila u jednom od apsolutno najužeg krugu da pobedi, ali s obzirom na ovaj kiks koji se dogodio, nije mogla da uđe u tu konkurenciju, ali ona je po meni apsolutno tu u vrhu bila.